znate da je da ulica Maksima Gorkog predstavlja, da tako kažemo, ključnu saobraćaja ovog grada što se tiče centralnih gradskih ulica i da su praktično najveći problemi upravo raskrsnice ulica Braće Radić, Štrosmajerova i Matija Gubica. Ovim projektom ćemo rešiti praktično trake za leva skretanja, znači postavka tih traka pravi velike probleme u vidu zagušenja saobraćajnih tokova i naravno zbog bezbednosti saobraćaja. Znate da je to blizu i osnovna škola, tako da ćemo izgradnjom tih traka povećati protočnost saobraćaja i podići nivo bezbednosti na jedan viši nivo. Projektno rešenje podrazumeva proširenje kolovoza u ulici Maksima Gorkog u zoni raskrsnice ulica Braće Radić i Štrosmajerova, tako da se dograđuje dodatna traka za leva skretanja iz ove ulice. Osim toga, planira se i postavljanje nove svetlosne saobraćajne signalizacije, nova vertikalna signalizacija i nova horizontalna signalizacija. Osim toga, planira se i da se postavi sistem video nadzora, koji će biti postavljen sa video nadzorom koji je postavljen kod hotela Patria, tako da će to predstavljati jedan jedinstven sistem koji će biti povezan s njima. Sredstva u visini od 73,1 milijuna dinara obezbedila je pokrajinska vlada, Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine i jako smo im zahvalni što su prepoznali značaj ovog projekta za rešavanje saobraćajnih problema u gradu Subotici. Ulica koja se rekonstruiše je deo glavne gradske saobraćajnice koja počinje od ulaza u Suboticu i predstavlja deo nekadašnje puta N22 koji je prolazio kroz Suboticu. Najveći broj vozila se pojavljuje na tom delu i ova prva faza će sasvim sigurno mnogo doprineti manji broj saobraćajnih nezgoda. Dosta je reći da jedno nedavno brojanje pokazalo da u 24 sata na tom delu puta prođe samo 400 autobusa. Dozvolit ćete da je u pitanju zaista veliki broj velikih teških vozila. Pored toga, kroz ulicu Braće Radića se odvija saobraćaj ka velikom nasilju. Prozivka, ova leva skrećena će omogućiti da se smanji vremenski sled vozila i sasvim sigurno saobraćaj će se odvijati mnogo brže. Naravno, postoje i rokovi, do sredine marta je rok za kapitalno ulaganje da grad pokrene javnu nabavku. Nadamo se da ćemo već početkom maja ili u toku maja imati izabranog izvođača radova. Mi ćemo se truditi da izvođača posao u letnim mesecima, dakle kada bude smanjen intenzitet saobraćaja, zato što neće biti potpunog zatvaranja ulice zbog izvođenja radova, nego će se na osnovu saobraćajnog elaborata vozila prepuštati na izmenjačanje. Tako da ćemo gledati da te radove obavimo toku letnjih meseci kad je smanjen intenzitet saobraćaja. Dakle, to su projektno rešenje koje su radili projektanti, naravno negde će se na uštav zelene površine, negde na uštav trotoara, dakle, projektanti su to isprojektovali, tako da praktično sve funkcije, sve ostane u funkciji, dakle nema ukidanja trotoara, znači negde na ušte parkinge, negde na ušte zelene površine se praktično u širim popričnom profilu formiraju te trake za rasprete. Veliki je broj instalacija u tih zemlja. Tu recimo prolaze magistralni vodovi i Telekom, i EPS i tako dalje, tako da gro radova će biti u tom, da kažemo, donjem stroju. Znači, radi se novi semafor, nova semaforizacija, bit će kad se završi novi režim semafora, sistem video nadzora koji će biti uvezan i sa video nadzorom kod Patrije, sve će to biti predato na upravljeni MUP-u, znači svi ti podaci će se snimati u MUP-u. Tako da ono što, gde će prvo radova da se dešava taj novi stroj, odnosno izmeštanje zaštita postojećih instalacija. Prva faza praktično dešavamo raskrsnice sa Štrosmajerovom i Braće Radić. A neka naredna faza za koju ćemo se takođe boriti u narednom periodu obezbedimo sredstva će biti raskrsnica sa ulicom Matije Gubice.